To neko mora da dokaže. Vi danas imate instruktora za obuku koju možete platiti u Americi i u Kini i u Japanu i u Rusiji koji će doći dole za pare da vas obuče. Je li tako? Znači da, on predstavlja državu. Ma ne, on ne predstavlja državu. Da. Ko predstavlja legiju stranaca? Dođe legionar neki, bio 10 godina u legiji stranaca, bio neki tamo komandos, specijalac. Dođe on, može njih 10 takvih, dođe tipova za određenu sumu novca obuči, napravi obuku tih ljudi dole, da budu ozbiljni borci, da dobro barataju oružjem, da koriste razna borbena sredstva i tako dalje i tako dalje. Ali je to sad najlakše kroz taj politički narativ svaliti na nekoga drugoga. Kao što je Biden neki dan izjavio da su, kako se zove, to ekstremno krilo Hamasa i putinisti, otprilike. Da su to ratni zločinci. Mislim, to je malo, to je već ona glupa, šuplja politika koja ničemu ne vodi. Ne vodi deeskalaciji sukoba dole. Sad, da li će biti kopnene invazije dole ili neće, mislim da za izraelsku državu kopnena invazija nije dobra, zato što je to mali prostor, gusto naseljen prostor i mnogo vatrenih tačaka ima koje vojska u direktnom sukobu ne može da kontroliše. A sa tenkom Merkava M4 koji ima desetine tona, da uđeš u ulice, u pojasu Gaze, ne znam kako će se završiti. A kada neka služba kaže da je zakazala, da li to ona u stvari zataškava nešto drugo? Zataškava, to je uvek bilo. Znači, kad služba kaže mi smo zakazali... Kako da zakaže Mosad, ajde objasniti, na tako jednom malom prostoru, sa takvom sofisticiranom tehnikom, sa informacijama koje dobija i od drugih prijateljskih službi, nije to samo tvoja služba, ti imaš i prijateljske službe. Evo, egipatska tajna služba je dala 3 dana pre tog napada na ovoj rejv zabavi što je bila u toj pustinji, Egipat je dao 3 dana pre toga, dao je podatak Mosadu šta im se sprema. I Mosad je rekao, ma daj, preteruju Egipćan. I desilo se šta se desilo. E sad, da li je to stvarno Mosad tako mislio da ne verujem, stvarno ne verujem, jer imaju oni stvarno jako agenturnu mrežu, imaju. Tu nema priče, uopšte na toj, kako oni zovu, palestinskoj samoupravi. Imaju jako agenturnu mrežu. Tu nema priče. Oni su morali dobiti podatke. Drugo, ovo je osmislio i uradio CIA i MI6, tu nema priče. Pogledajte, Pavke, zadnjih nekoliko godina koliko je tog sveta sa tog područja ušao u zemlje zapadne Evrope i Sjedinjenih Američkih Država i Kanade. Ušlo je jako puno. To su sve mladi ljudi, vojno sposobni ljudi. Priđe im određena služba da oni to ni ne znaju. Vi imate veliki broj tih ekstremnih imama na području zapadne Evrope, Velike Britanije, koji znaju, koji su zavrbovani od strane britanskih obaveštajnih službi, koji te ljude obrade u džamijama, na raznim tim molitvama njihovim, sastancima, stvaranjem određenih tih ćelija, i onda te grupe oni dobro prepariraju, obrade i puste ih u određen region da naprave određeni nered, kao što je ovo bilo sad u Izraelu.